Dobro jutro još jednom, poštovane kolege, vama, vašim gostima, kao i svim gledaocima Happy televizije. Naša ekipa se ove srede, kao što vidite, malo vratila u školske klupe. Nalazimo se u osnovnoj školi Đuro Strugar na Novom Beogradu i tu smo da sa svima vama podelimo jednu zaista fantastičnu priču i istaknemo koliko su đaci ove škole pre svega humani, pravi drugari i pravi mali heroji. Nešto više o tome reći će nam njihov učitelj, gospodin William Karlović. Williame, dobro jutro i hvala što govorite za program Happy televizije. Za sam početak da kažemo svim gledaocima zašto ste pre svega vi kao učitelj, a i vaši đaci toliko posebni. Prvo da vam se zahvalim što ste došli da podržite jednu predivnu humanitarnu priču. Pa trudimo se, budemo posebni, verovatno kao i svi učitelji i učiteljice u Srbiji, u celom svetu, da im deca budu sjajna, svi se trudimo. Ja mislim da sam uspeo, ali uz pomoć, hvala Bogu, svih kolega, direktorke koja stvarno pravi jako lepu atmosferu u osnovnoj školi Đuro Strugar, ovo nije fraza. I zbog toga nam je stvarno ovakva atmosfera i roditelji su srećni i deca su srećna i ta moja neka inicijativa je naišla na takav odziv da ja to nisam prosto verovao. Takav je moment bio, u pitanju je dete mog bivšeg đaka, znači Voje Miloševskog, mali se zove Ilija, koje je divno dete, nažalost imao je neke zdravstvene probleme i uspeli smo dosta novca da skupimo i još uz druge humanitarne organizacije da se njemu omogući odlazak u Tursku na terapiju matičnim ćelijama. Tako da ono što je bitno, kažem, to što smo i sa roditeljima pričali, da nije samo stvar u novcu, kao što sigurno nije ono što i ja učim svoju decu, da nikad nije rešenje u novcu, niti pomoć u novcu ta koja leči to dete, nego ta energija koju su poslali tom detetu i roditelji i pre svega deca, njegovi drugari, koji ga viđaju tu u kraju, on šeta sa svojim dekom, pod navodnicima šeta, jel, u kolicima i tu i tamo malo počinje da se kreće zahvaljujući toj terapiji, ali jednostavno ta energija koju su ljudi poslali, to stvarno nije fraza, to je živa istina. Ja moram da vas pitam, kako su u stvari roditelji čuli za Iliju? Od koga su čuli? Evo, verujte mi, ja nisam znao, dugo sam viđao znači Ilinog deku. Ilin otac je moj bivši đak, Ilin deka je otac mog bivših đaka, koga znam, i on je šetao svoje unuče i video sam da ima, što kažu, problema, da je bolestno, nisam znao da ima leka, što kažu, i da se bore. I onda sam slučajno čuo da prave Ilija i još neki moji bivši đaci neke humanitarne koncerte i tako te neke priče da bi se omogućilo skupljanje novca i onda sam ja pokrenuo i na Facebooku ima, jel, sad je to jako lepo što se tako te dobre priče rašire. Onda sam ja stavio na roditeljsku grupu i kao i sve kolege, ja moram zaista, mi imamo kolege, nastavnici, svoju grupu i verujte da, glupo je licitirati o novcu, ali je zaista da niko nije ispod 500.000 dinara danas odvojiti, stvarno nikome nije lako, ali su svi nastavnici u školi, valjda su i oni osetili empatiju prema tom detetu i zato što je roditelj bio naš đak i što viđamo tu to dete i stvarno su svi toliko bili da sam ja iznenađen tako prijatno i mislim i lepo je da to tako bude. Blago svakoj školi koja ima i vas za učitelja i učitelje slične vama, samo za kraj... Ima, svaka škola u Srbiji ima, nemojte. Ja zaista u svakoj imam nekog prijatelja i jako ne volim kad se čuje za nekog nastavnika, učitelja, poseban, specijal. Ništa, ja sam najprosečniji od mene, ima mnogo boljih i učiteljica, to je... Ali svako ko se bavi humanitarnim radom i pomoći zapravo treba istaći. Samo za kraj u jednoj rečenici, na koji način svi mi i sugrađani možemo da pomognemo malom Iliji? Malom Iliji možemo, evo, mislim da je vaš kolega Gliša snimao malo pre ovu kutiju gde i ova humanitarna organizacija gospodina Šapića već isto organizuje. Mi skupljamo, stavljamo novac u kutiju. Još uvek se neko seti skupi. Tu je bilo dece koje su i po 2-3 hiljade dinara davali i ovaj, nije stvar u novcu ponovo, nego ta želja da toliko, evo ih tu i malo pre smo pričali i dogovarali se šta, kako da ispričamo i mi imamo divnu decu, divne roditelje koji zaista se trude svakom da pomognu, a to je
mnogo važnije od znanja i od svega. Ako to postignemo u celom društvu, da poštujemo, volimo jedne i druge, pomažemo, zaista to mislim, onda ćemo uživati, dobro se zezati kao celo društvo i svi biti srećni, da ne bude bolesnih, da im pomognemo i to je to. Apsolutno, najlepše vam hvala i vama i svim vašim kolegama, prosvetnim radnicima koji su našli empatiju i našli pre svega vremena i želje da pomognu. Vi poštovani gledaoci... To i aplauz i za ovu decu i za te roditelje i za moje kolege koje su tako prihvatile da ja i sad, evo, hvala Bogu da sam dobio priliku da se javno ovako svima, ja, moje bilo nikakav, šta je moj posao, samo sam stavio na grupu i ovo, i odjednom atomska pozitivna bomba koja je reagovala tako da se pomogne, divno. Znači, ali kao što vidite, i to je bilo sasvim dovoljno. Poštovani gledaoci, ovom divnom pričom završavamo ovo uključenje. Ja samo želim da napomenem da i mi odrasli neki put treba da slušamo naše najmlađe sugrađane i zapravo treba da slušamo decu koja su najiskrenija bića i zapravo dokaz da su deca zaista ukras sveta.